Veliki pozdrav ide za likove, za slike koji su me zapratili na mom novom Instagram profilu. Ukoliko i vi želite pozdrav, zapratite me na Instagram profilu. Uživajte u videu. Ćao. I Jestera, evo mi danas opet igramo na Balkan Ekstaziju. Kao što vidite po samom naslovu videa, u ovoj epizodi ćemo vidjeti kakvi su suporteri prema novim igračima ili admini. Evo, server ima 240 igrača, veliki pozdrav za sve, a vidi Emre što je se u crno obuko. Znači, veliki pozdrav za sve igrače, mnogo mi je drago što je se digao broj igrača. Preko zime očekujem preko 400 igrača, nadam se da će biti, pošto uskoro će i Winter Edition, još ako bude karantin uveden, ma to je to, znači pe, ma šta 400, ba bit će više igrača. Evo da prije samog početka videa pozdravim sve malaze, evo veliki pozdrav ide za Alvira, Tomka, Guskađa, Tarka, Petru, Matea, Killera, Kokca, Zizija, Zeru, Adija, Adija, Tobija, Meglea, Stekija, Saulina, Davida, Volka, Rektor, Cobija i Renatu Malaza, znači, idemo, Ask you, neko do mene, novi, aha, stan, pisat ćemo sastavljeno, neko dođe do mene, novi sam. I da vidimo baš šta će nam odgovoriti. Znači, pravit ćemo se ono few fits. Vasiljević. Poslali ste pitanja abijesima i suporterima. Sačekajte odgovor. Ajde, brate, ba. Da li može neko da me odbaci do opštine Hvala? Stižem poštovani Haka. Vidi, Hake, pedera, meni neće odgovoriti na Ask You, a na ne odgovara. Vitam, kamionđije, gdje se uvali, šta je ono? Aha, ja, ono je ta mapana benzinska. Haj ba, suporteru. Hajde bog te, prije će se zatvorit uvest policijski sat u Bosni, neke što se ti porta do mene. Evo veliki pozdrav za Danila Malaza, ba Malaz, ba Novajlija. Pa ko drugi dovodi igrače nego ja, hajde da vidimo sad koliko ima Malaza. Aha, eto mi hake, brata. Novi sam u Sampu. Novi sam u Sampu. Kako sjesti na motor? G. Hvala ti. Hvala ti. Joj, dokle? Možeš li mi pokazat osnovna mjesta na SRV. Molim te, pratim ekru, pa molim te, pratim ekru. Šta je ovo? Šta je ovo? Fina je. Fina je. Rent. A ovo, vau, kao u stvarnosti. Ovo je banka, dobra je, dobra je. A gdje da kupim mobitel? To je važno. Gdje da kupim mobitel? Hop. Tu. Možeš li me sačekat? Tu, vidiš ba, sve caps lock ba. On je se već nanervirao, de ba, sine dragi, idi kupuj i šuti tu.
Haka, bolje ti je budi strpljiv, snimam te. Kupi telefon. Brate. Vidi Hake, pedera djeceti. Vidi Hake. E, moj Hako. Ma dobro, bako, da bi ga ja trpio. Ej, što je? Što je otišao od mene suporter? Mogu li vam, možeš, kako pisati u za ništa? Kako? Zaboravio sam. Kliknite ga. Hvala ti, brate. Koji je posao najbolji na serveru? Imaš li para šta dati? Svi su dobri poštovani. Molim te. Pomozi mi. Malazu, hajde. Hajde, Malazu. Azizi, hajde. Hajde. Hajde, Azizi, ne budi kohaka. Hajde. Miler Malaz, evo sad će. Dva Malaza, ba! Ne seri! Hajde, daj! Hajde! Hajde! Hoćeš li mi dati, brate? 250 igrača, dobra je brojka. Neko do mene vidi Himze, fala ti! Fala ti, toba! E, ima da kažu malazi ovakvi, malazi onakvi. Fala ti. Vi ste najbolji. Uživaj. Svaka ti čast, Azizi. Eh, brate. Možeš li mi pokazati GSF? To mi je najbolja URG. Izvolite, kako možemo pomoći? Vidi. Ne smijemo da portamo igrače. A gdje je auto škola? Tako da mogu samo da vam pokažem tu. Morat ćete sam. Evo sad ćemo do tam. Haj! Kako se polaži? Izađite. Azizi, svaka ti čast, legendo, ako ovo gledaš. Svaka ti čast, Azizi, materim. Svaka ti čast što imaš živaca, eto. Svaka ti čast. Dozvole. Šta sad? Tu kucate, aha, uzmite prvo za auto. I šta onda? I šta onda? Brate, molim te.
Objasni mi sve. Kasnije ću ja napisat, naravno, da sam sve ovo snimao, ono, svaka čast Azizi, onda ćete otići i morat ćete ga preći sam. Tu vam ja ne mogu pomoći, svaka čast. Svaka ti čast, Jarane. Eh, idemo sad. Azizi. Brate, svaka ti čast. Ekro je, snima klip trenutno. Kakvi su suporteri na B? Svaka čast za tebe i onog što mi je dao novac. Svaka čast za tebe i onog što mi je dao novac. Da vidimo šta će on sad odgovoriti. Zahvaljujem, pozdrav. Majke mi, ja ne znam kako si imao živaca. Aha. Raja, pogledajte koliko mala za ima, ovo je svaki dan, sve je više i više. Evo prije samog kraja vida da sve i pozdravim. Veliki pozdrav za Stevena, Alvira, Tomketa, Ačeru, Stefija, Guskađa, Stefana, Tarka, Petru, Matea, Akilera, Kokcu, Azizija, Zero, Tobija, Meglea, Stekija, Davida, Saulina, Volka, Rektora, Cobija, Ermina, Danila, Renatu, Vincea i Krisa. Veliki pozdrav ide za sve vas, znači poj poj za Malaziju, evo veliki pozdrav i za Anesa Johnsona. Ukoliko ste uživali u ovom videu, ostavite like, share i subscribe, a mi se čujemo opet u ponedeljak, možda ću biti u nekoj URG, vidjet ćemo sve, haja, uživajte, čao.